Gdje si bio, svi te traži. Stvarno? Dobro što si mi rekao. Šta se ovo dešava? Tato, sakri me, gone me. Pa šta si opet uradio? Samo sam se šalio, sakri me, molim. No, hajde, hajde. Ide, kurenta je malo, kurenta. Kurenta? Ja. Ma jesam, kako da nisam? Znači, čekaj, pa sad će on. Sad će on, čekaj. Kurenta, jel? Ja, kurenta. Ma evo ti, kurenta! I tebi kurenta! I tebi kurenta! Ješi, hvala! Ješi! Jao! Uhvatio sam. Jao! Pokazat ću ja tebi, razvojiće, kako se... Uhvatio sam ga! Moje! Suljo! Nemoj ga! Nemoj!
Izađi! Pusti ga, Sulja! Pusti me, to me boli! Vidiš šta je uradio sa mojom kravom. Ja, pa šta hoćeš? Prije ti je krava bila nikakva i dosadna ko iti, a pogledaj sad. Ja se smiješ. Ja ću tebe. Još se smiješ, jel? Ja ću tebe. Inas. Ja! Pusti ga, Sulja, kad ti kažem. Pusti ga. A ti, mali, dođa. E sad, gazda, da vidimo hoćeš li ti održati riječ. Dosta nam je više, što je previše, previše. I dosta nam je njegovih podvala. Nego ti, gazda, njega otjeraj, ti iz službe, a mi ćemo onako iz sela. Slušaj, gazda, Sulja je u pravu. Otjeraj ga. Zašto? Zašto ga tjerate? Gledajte, meni je očekuo jedan vrk. I od tada... Mi se i žena i djeca stalno smiju. Riješio sam da ovako ostanem za vazda. Baš tako. Vazda, mislim da je vrijeme da pođem. Da, Kurente, ne možeš više ostati ovdje. Uzmi ove pare. Pošteno si radio za mene i za radost koju si mi pružio. Hvala Bogu. Pa idi daleko. Drugima će se možda više dopasti tvoje priče. Hvala ga. Zašto? Zašto? Pa on nije učinio ništa loše. On je moj jedini prijatelj. Jedino on htio sa mnom da se igra. Pa šta je, ljudi? Nije još zašao ni za brdo, a vi već obesili noseve. Pa sjećaš se ti, Saline, kad ti je vratio odreglu kravu, a i ti, Safete, kad ti je spasio ovce od vukova. Ma onaj ko se šali nikada ne stari. Hvala, Nadu. Nemoj se truditi. Onako moram otići iz sela. Zašto? On je moj jedini prijatelj. Sulju, moja krava! Kuku, kuku! Kurenti, kurenti! Arčak! Arčak! Hajde, Kurente, idemo dalje. Nećeš ništa uhvatiti. Riba je tam, na sredini rije. Ja sam juče uhvatio veliku mrež. A ti kažem, moraš samo dublje zagaziti. Ne tu, dublje, tamo. Ma tamo kad ti kažem, tamo, tamo. Thank you.
žive i novi pe. Hej, mali, nije ti dobro, jeli? Sad ću ja. A tako, oko svoga ste se zabavili, a ovog malog niko ni da pogleda. A on ga je spasio. Jol, pazi ni jedni. Šavle, a spasi me. Romalen, kad će rabijav? Vazda nešto proslavljamo. Vazda slavlje. To je za naš život. Vazda slavlje. Šta je daje, muka i veselje, mi to podijelimo. Tako nam je lakše. Čavea. Donio si još boje u naš život. Sad znamo da ih možemo imati još više. Hvala ti, Kurenta. Sad si jedan od naših. Evo. Izabrao sam ti djevojku. Ali ja nemam namjere da se ženim. Romalen, kad će rajak veselje. Kurente. Dođi, imam nešto da ti kažem. Brže, Kurente. Brže. Brže. Kurente, tebe mjesto nije ovdje. Tvoj put je isto onako lijep kao tamo što je nacrtan. I ne završava se ovdje. Idi i budi srećan. Ajde, brzo. Hvala, hajde. Ajde. Ajde. Hajde, bit ćeš mi nagrada iz mog sela. Ajde, zbogom. Zbogom. Thank you.
Čelen, čelen, lugo ne gromeza. Mala mi le, šukare gromeza. Praviš? Evo, pokušavam da pokrenem ovu napravu. Ne tu, nego onu tam. A ljudi, ona, hoću da kažem, statue. A zašto? A dosađujem se i ne znam ništa drugo bolje da radim. Sve su tako slične. Misliš? Kakva glava! Šta je s njom? Bolje ti pogledaj svoju. A kako ti to izvodiš? Šta tu? A tu? Ključ. A tu? Šta? To je samo kad me neko rasadi. Šta je s mojom glavom? Ništa, sviđa mi se. Kako se ti zoveš? Kurent. Smješa se, Kurent. I ti se. Ostani neko vrijeme sa mnom. Hoćeš? Dođi. Dođi, prijatelju moj, dođi. Zovno si me Kurent. A ja ti nisam rekao kako se... Ja? Pojma ne. Daj, dođi, imamo puno posla. Imamo posla puno. Važna je zemlja, a sada gledaj. Odlazi. A imaš gosta? Odlazi kad ti kažem. O, dobro, dobro, idem. Dosta. Sad je na tebe red. Na mene? Divno. Odlično.
kurente! Šta je, ne sviđa se, no? Nije to... Pa, tako. Odlaziš, kurente? Pokrivač si zaboravio. Nisam zaboravio. Hladno je, pa sam mislio da... Lijepo je to od tebe, kurente. Ja bih želio tebi nešto da da. Šta bi ti volio, kurente? Pa, volio bih da budem svirač. I da ljudi plešu sve dok ja sviram. Da navedem ljude da sjede. Sve dok ja to hoću. Pa makar i na žeravici. Da pogodim, a da ne ubijem. Pogodiš, a da ne ubiješ? Da, baš tako. Žao mi je. Nemam ništa što bi ti pomoglo. Onda mi ništa i ne treba. Ipak hvala. S Bogom, deda. Doviđenja, kurenti. Možda ćemo se ponovo vidjeti jednoga dana. Hvala ti na pomoći. Zdravo, kurenti. Ne znamo ni ko je to. Nisam naslušao. Tiše. Pa dobro, dobro. Tiše. Tiše. Ne znamo ko je to. Ne znamo. Torbu. Torbu. A ko si ti? Ja sam kuren. Kuren. Dosta. Si u red. U red. Utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Gotovo? Kurente. Ovdje sam. Šta ti radiš u životu? Ništa, hodim. A vi? Pa sviramo. I od toga živimo. Živite od svirke? Da. Za uzvrat, ljudi nam u selima daju da jedemo. Imaš li ti šta za jelo? Za jelo nemam. Ali... Stanite, imam nešto novca, za njega možete kupiti. Novca? Čekaj. Evo, uzmi. Ja više nemam daha za ovo. Zasviraj ponekad, ali da ne bude tužno. Ajmo, idemo. Idemo.
ću, obećavam.